Sekcija ženskog preduzetništva ispred Unije poslodavaca ima misiju da poveća ukupnu uspešnost žena, da promoviše ženski preduzetnički duh i da utiče na okruženje pozitivnim delovanjem. Ove žene imaju mnogo poslovnog iskustva, one su nezavisne, preduzimljive, pune entuzijazma, spremne na međusobnu podršku. Do sada su imale brojne aktivnosti koje su ih osnažile. Okupile su se kako bi sabrale utiske o svom dosadašnjem radu, ali i kako bi napravile dalje planove. Predsjednica ove sekcije, Dubravka Popović, osvrnula se na dosadašnji rad i iznela svoje lične utiske. Prošle godinu dana od našeg osnivanja, ja sam predsjednica tog udruženja i vrlo sam ponosna na ovo udruženje, odnosno na žene preduzetnice pri Uniji poslodavaca. Za godinu dana smo dosta uradili. Bavili smo se edukacijom, bavili smo se iskustvima međusobnim, posjetili smo jednu od najstarijih preduzetnica iz Renjanina. Bili smo u ekonomskoj školi u posetu u četvrtom razredu koji ima preduzetništvo kao predmet, pričali svoje iskustva i organizovali pri Zrbiznetu u septembru mesecu dečji vašar koji je bio više od očekivanog. Žena da bi bila uspešna, prvo mora da bude zadovoljna sobom, mora da bude ispunjena u svim svojim ulogama, to uvek ponavljam, i kao poslovna žena, i kao majka, i kao ćerka, i kao supruga. I mi ovde doprinosimo da se osoba upotpunjuje, odnosno da radi na sebi i da vodi jedan izbalansiran život. Najdraža akcija koju smo organizovali je bilo za 8. mart kada smo išli u posetu bake koje je zajedno sa suprugom, bake Etelki koja je zajedno sa suprugom osnovala Daruši Cvećara. I Daruši Cvećara ove godine slavila 40 godina. Ono što je na mene ostavilo utisak je to da su isti problemi pratili njih i onda i sad. I kad sam je pitala koji je to onako najveće zašto treba neko da se bavi preduzetništvom, kaže ona, samo zato što to voli. Znači, a o tome se toliko danas govori. Znači, to je uvek bilo isto ili slično. Žene preduzetnice sastaju se jednom mesečno i odgovaraju na zahteve i drugih institucija, trude se da svima izađu u susret, ali nastoje i da ništa od toga ni jednoj članici ne bude opterećenje. Edukacije su im veoma važne kako bi napredovale i spoznale svoje veštine, a plan edukacije za naredni period već je ispunjen. Razgovarali smo sa ženama preduzetnicama koje su sa nama podelile svoje poslovne iskustva. Svaka od njih na svoj način doprinosi funkcionisanju sekcije. Meni kao osobi koja je zaposlena u Uniji poslodavaca je izuzetno drago što smo uspeli da postignemo taj rezultat da imamo sekciju za žensko preduzetništvo u Zrenjaninu koja funkcioniše i koja izuzetno dobro napreduje. Sve postavljene ciljeve smo ispunile i možemo konstatovati ovako pred kraj godine jeste da smo imale više uspešnih projekata. Verujem da smo na neki način i postale prepoznatljive po društveno odgovornim akcijama, po nekim interesantnim pričama kao što je kampanja Žena za ženu. Tu komuniciramo sa ženama i sarađujemo koje imaju iste ili slične probleme i temperament, interesovanje, ciljeve kao što su moji. Inače je jako značajno, čini mi se za svaku ženu koja je član ove naše sekcije, to što smo svi mi preduzetnici koji imaju malo zaposlenih, nemamo veliki krug ljudi sa kojima svakodnevno sarađujemo, sa kojima otvoreno možemo da pričamo o svojim problemima i to na ovim sastancima i sekciji, u radu sekcija ne osetimo i možemo otvoreno da pričamo jer nailazimo na razumevanje. Naši ciljevi su da budemo prepoznatljive i popularne, da se dobro zabavimo, da nam budu dostupne informacije, podrška ženama u biznisu, da damo podršku znači ženama koje se bave preduzetništvom putem raznih edukacija, kreiranje povoljnog ambijenta za žene u biznisu kroz rad, zabavu, život, vršenje uticaja na određene institucije, povećati vidljivost i jačanje kapaciteta, znači korist za članice, za samu sekciju i za društvo.
Ja mislim da smo se mi ovde okupile kako bismo prvo svaka svoj negde lični interes i svoj lični biznis promovisale, kako bismo se među sobom povezale, a onda zaista vidim i način da se ove žene ovde međusobno, znači kao sekcija ženskog preduzetništva, zaista lepo organizuju i da napravimo nešto što je korisno, niz nekih korisnih akcija i projekata za našu zajednicu. Za naš grad. Mi smo agencija za nekretnine G Sigma, ušli smo punog srca u sekciju i svoje mesto u njoj smo pronašli. Imamo veoma prijatno iskustvo sa gospođama, sa ženama u našem udruženju i veoma smo srećne jer naše udruženje i naše aktivnosti nisu ni jednog momenta prešle u feministička udruženja. Ni jednog momenta. I mi smo ženska firma. I baš iz tog razloga preti ta opasnost. Međutim, naša delovanja koje smo odradili, druženja sa učenicima, poseta srednjoj školi, poseta cvećari, vašar, doprineo je tome da mi aktivno uključujemo posredno u naše delovanje i naravno sve ostale građane i decu i muškarce svakako, ali da dajemo prioritet ženama, ženama koje hoće da rade i ženama kojima posao nije nešto što predstavlja samo svakodnevnu obavezu. Sekcija ženskog preduzetništva pri Uniji poslodavaca broji 14 preduzetnica, ali se i druge žene neprestano raspituju o tome kako mogu da se uključe. Među ovim ženama nema zavisti i sujete i sve one zajedno stvaraju jednu pozitivnu radnu atmosferu i podstiču na kreativnost.